Mi smo kao naš savez na sednici Saveza samostalnih sindikata zahtevali da se Savez samostalnih sindikata oglasi saopštenjem povodom najnoveg poskupljenja struje i TV pretplate. Ukazali smo da je za nas neprihvatljivo da se upoređuje cena struje sa zemljama Evropske unije uz istovremeno neupoređivanje sa zaradama. Prema najnovijim podacima Eurostata pokazuje se da mereno kupovno moći građani Srbije plaćaju električnu energiju kao i građani Francuske, tačnije 13,7 eurocenti, da smo niži, odnosno da od nas cenu struje plaćaju manje Švedska i Finska. Takođe, razlozi koji se navode da se cena struje mora povećati je da cena struje od 2017. nije povećavana, što ne stoji. Znači, uvođenjem 2017. akcize od 7,5% i kada se na to doda i PDV, znači struje poskupila za 9%, takođe je uvedena i naknada za unapređenje energetske efikasnosti po utrošenom kilovat satu. U razgovorima sa Međunarodnim monetarnim fondom ministar financija je rekao da se o povećanju cene struje neće govoriti i da građani ne strepe da će doći do povećanja cene struje. Mi smo pitali šta se to desilo od maja meseca do novembra da cena struje poskupi za 3,9%. Znam da je Međunarodni monetarni fond insistirao da se cena struje usklađuje, ali sa rastom potrošačkih cena. Ako se to primeni, cena struje bi trebala da poskupi za 1% s obzirom da je rast potrošačkih cena u odnosu na decembar, oktobar ove godine, decembar 2018. 1% ili na godišnjem nivou 1,2%. Takođe i zvaničnici EPS-a su ukazali da uspešno posluju i sa ovakvom minimalnom, kako oni kažu, cenom struje.